Da, jasno. Pa ti ne gledaš porniće petkom? Ma ne, ja praznikom petkom, nedeljom i praznicima ne gledam. A dobro, ako bi ti se javila plodna udovica petkom, što bi radio? Ma uopšte odjebo bi u majčinu. Znači to ne dola, jer mi imamo... Pa neću kučku bre, da je toliko beskrupulozno. Vjeruj mi ili ne, to se tako kaže. Dok si ti htio da puštiš pornić, javile su se 3 slušateljke. Znači koje su bile zainteresovane da razgovaraju s tobom, međutim kako je petak, čak jedna odlično izgledala, 61 godina, plodna. No džabe. Nije džabe, evo mi. Slušaj, brale, ako možeš neku Slovenku, bre, matoru i Slovenku, to... ovo je Slovenka, Ma nemoj, joj, sine, pošalji je u paketu, molim. Ne, petak, ni mi ne volimo to da radimo, evo dobro si ti to reka. Ti si kuvar društvene ishrane, jeli? Da. Pa bio sam ja svuda tamo, bio sam Split, Zadar, kod vas i tako. U Split si bio? Kod nas vam u Split? Ma u Splitu i u Crnogorsko primorje tamo. Mi smo trenutno u Splitu. Mi smo trenutno u Splitu, Dragomire. Ma nemoj. Pa mi smo vas iz Splita zvali, jel ti Goran rekao? Vi ste mislili da je ovo iz Crne Gore? Da. Ne, ovo iz Splita, Goran, to jest ja sam vam rekao prije... Goran Vučo. Nemoguće da je Crna Gora došla do Splita, sunce te ogrejalo. Nema veze ovo s Crnom Gorom, mi smo s njima ratovali. Mi smo trenutno u Splitu. A dobro, Goran mi je rekao da ste iz Podgorice. Ne, mi jesmo, ali radimo u Splite emisiju Haubica. Ma dobro, ne mari. Ne, mi jesmo iz Podgorice. To je sve blizu, bre. Pa naravno. To je u jednoj planeti, nije na drugoj. Evo, hoćete li vi da se čujete s ovom gospođom? Pa važi. Ako budete, znači evo ja pozivam gospođu, ona se zove Sofija iz Slovenije, samo da znate. Sofija, pa to je ime kao Sofija Lorencu. Ne znam kako je to ime, ali zvučala je onako uljudno, čula vas je, sviđali ste joj se. Da li ste plodni, ona je pitala, da li ste vi plodni? Ja? Pa ne znam, pravo da vam kažem, još nisam bio ni s jednom ženom. Jeste imali ozbiljno brak do sad, ženu ili tako nešto? Ne. I odlučili ste da dobijete dijete, ili tako? Pa da. I što biste radili s njim? Molim? Što bi radili? Evo, da vidimo imamo li gospođu Sofiju. Halo? Halo? Gospođo Sofija? Halo? Ja sam. Kako ste? Čekam, evo da me pozovete. Evo, u programu ste, gospođo Sofija. Vi ste čuli našeg gosta Davida? Jesam. Imate li, hoćete da vi spojimo vas i njega da vi porazgovarate? Ma, mene će biti ugodno da čujem glas gospodina Dragomira. Gospodine Dragomire, da li se čujemo? Čujemo se? Evo gospođa Sofija, plodna udovica sa druge strane. Popravio sam s tim oglasom, ne znam kako da vam kažem. Pa evo, gospodin, ja ne znam imate glas kao muškarac, ja ne znam šta je to, da niste vršili neke operacije. Dragomire, evo saslušajte, čujete li vi gospođu Sonju? Pa slabo nešto ima glas neki. Ja ništa, Dragomire, ne vas ne čujem, ali bi poželjela da se vidimo i ostvarimo naš kontakt. Sine, nemoj da pričaš dve gluposti kad ti... ali mogu da mi prenesu ovi vaši drugari u studiju. Ja sam prošla sve. Poznajem. Ne, ja znam da je to muški glas iz studija. Molim da znam. Da majkom pričam ovo, da vidim šta ona sugerira. Kakav miroljub? Ne, ovo nema veze sa studijom, gospodine Davide. Eto vidiš da se to sve je providno, bre, joj, Gorane, brate, šta je to u pičku materinu? Što je providno? To neko zajebavanje, šta je, ne znam nije. Ma kako, nemojte, molim vas, gospodine Davide. Nemojte da stvarno... I zbog nas, i zbog naših urednika, i zbog naših slušalaca. Znači, vi ne želite kontakt sa gospođom Sofijom? Pa hoću, bre, ali ovo je muški glas. Kako muški glas? Pa možda je tad se javio, možda ne... Ne, ali jeste vi nekad čuli za ženu koja... Pa evo muški glas kad ti kažem, Gorane, brate. Gospođo Sofija. Pa daj Sofiju sa ženskim glasom, bre. Evo ona kaže da se operisala, slušajte. Kaži. Gospođo Sofija, vi ste se operisali, jeli? Jesam. Operisala sam se. I glas mi postaje grub. I onda se prenosi
slika i čovjek promijeni mišljenje. Davide, Alo? čujete gospođu? Ovo je bio Milutin, ja se izvinjavam. Ovo mi je bio Milutin i ja sam u grebe se javi prije mene. Da, dobro, ono je malo poboljšano, sad kao izgleda na žensko, ali... Sad liči na žensko, jeli? Možda je to njen brat bio ili ja ne znam, ali... Ma dobro, možda je vršio operaciju, bre. Mislio sam da se javljam ja. Samo, ja sam Milutina zaista slabo čujem, ali koristim priliku da ga pozdravim i da mu poželim puno sreće, jer vidim da zaista će sreće biti tu kad on bude tu. Pa dobro, gospođo, pređimo na stvar. Gospođo, pređite na stvar. Pređite na stvar i nije više potrebno. Ja bih voljela da... Nemoj da se zagrusneš, molim te. Razgovaram u 4 oka koje je to moguće, da mi se obezbijedi sve ono što želi jedan putnik na putu prema gore, jer ja nemam mogućnosti da plaćam avion i nemam mogućnosti da samo snosim troškove tog puta. A slušaj ti, Seko, da li imaš ti lovu? Spremna za ljubav i spremna sam da poklonim svu pažnju sutra mom domaćinu, koji će me izvesti na pravi put konačno posle, evo, 70 godina, gdje ja ugledam svjetlo dana. I želim, Milutine, ako me čujete, da pozdravim i sve one koje ću upoznati u kratkom životu sa vama, gdje ćemo ostvariti... Nije Milutin, David, nije Milutin, nego David. Izvinjavam se, Davidu, znači, stvarit ćemo kontakt, ja se nadam, i da ćemo odgovoriti u svim zahtjevima koje društvo tamo, odakle ću ja sutra biti, od mene traži, da odgovorim svim tim zahtjevima, iako je to novi život za mene, i nije se meni lako odvojiti od majke. Gospođo Sofija, vi se niste ranije udavali? Pa nisam nikada. A biste li voljela? Bismo. Evo, Davide, čuli ste, ali vi sumnjate da je ovo žensko, jer tako? Ma sumnjam, Gorane, ja mislim da je to, kako da kažem, jer mi smo... Mislite da je ovo Gaj? Pre 10 godina tako nešto slično radili, znaš? Ko? Kao viš sad što radite. Pa to je bilo, sačuvaj Bože, Što ste radili? Dobro, vi ste ipak neki čovjek ovako prijatan meni za razgovor i to i nema veze. Ali kako ćemo mi znati ili muškarac ili žena, ona nam se predstavila tako. To je ono, Znači, ni vi to ne znate. Pa što ćemo? Jes da idem sutra rano na posao, ali ovo je stvarno dobro. Ja sam očekivala reakciju, povratnu, pozitivnu reakciju sa vaše strane, nisam to dobila. Gospođo Sofija, da mi kažete jednu stvar, kolike su vam usmjene, grudi, to, imaš li bokove? Gospođo Sofija, imali smo pitanje od gospodina Dragomira. Izvolite, Dragomire. Slušajte dobro, kažite gospođi Sofiji, ako ne čuje me dobro, prenesite. Kolike ima usmjene? Koje su grudi, da li ima bokove, kakve su oči, kosa, to, da li ima sve zube, da li je smrdi iz usta i to. Evo Milutin se javlja. Milutine? Da? Ne vi ste Dragomir. Dobar večer. Ne trebate moju ženu da brizne u plač. Stvarno. I žao mi je jako, kaži gospođi Sofiji da je sažaljevam. Milutine? Hajde bre, nemoj da pričaš. Dragomire? Da? Evo, čujete Milutina? Ne, ja se zovem David. Pa da, na vas mislim. Davide? Da? Milutine, čujete li Davida? Milutine, čujete li Davida? Čujem samo vas. Davide? Da? Pričajte s Milutinom. Pa neka pita gospodin, šta hoće? Neću da razgovaram sa ovim gostom, jer vi ste me zlupotrebili. Nemoguće. Žena sad je tu. Sad ću vam je dati. Sve tu. Ajde vam.
Halo? Halo? Vi ste trenutno... Halo? Molim, Dragomire. Halo? Halo? Čujem. Evo imamo gospođu. Da? Recite Davidu. A ništa, neka kaže statifikaciju svoju i ništa više. Specifikaciju reci troškova, gospođo. 8 grudi. Je li ovo opet neka prevara ili se stvarno radi o... Halo? Halo, gospođo. Recite Dragomiru specifikaciju. 8. Dobro. 8. Dobro? Imam veliko dupe i rodila sam, imam jedno dijete koje je u Njemačkoj. Ali već 3 godine ne živim s mojim mužem i htjela bih nekoga ko razumije ženu, ko ženi zna da pruži ono što joj treba, pravog muškarca. Ovo je ozbiljan poziv i spremna sam za novi život. Ako ima takvog gospodina, ja mogu da ostavim sad broj telefona. Pa to ćete kasnije, evo da čujemo... 06. Nemojte. Sačekajte, molim vas. Sačekajte sa brojem telefona. To će Goran da, gospodine Gorane, ti reguliši to sve njene telefone i to. Pošto ja nemam olovku pri sebi. Ti ćeš to upisati u telefon. Samo da vam kažem, sačekajte gospođo. Dragomire, da li vi na osnovu specifikacije koju je iznijela gospođa, odgovara vam gospođa kao lik? Možete li da procijenite o kakvoj se osobi radi? Pa znate šta, gospodine, ja to možda bi mogu da procenim. To je jedna gospođa starija, ovako. Da, jeste. Tako da kažem, koja ima sve ove osobine starije prave žene. Da. Halo? Halo? Ja sam imala jedan neuspešan brak iza sebe. Dobro. Ne želim nekog ko bi me maltretirao, ko ne razumije žensku dušu, a spremna sam da zauzvrat pužim ludi ljubav i sve što jedna veza zahtjeva. Čak i da rizikujem da ponovo budem trudna, iako to nije prijatno, vi znate, to su obaveze, ali s pravim čovjekom sam spremna, ako je to pravi čovjek i ako su želje iskrene, jer ima puno ljudi koji su spremni da zloupotrijebe žensku ljubav i povjerenje. Ja sam starija osoba, 069... Nemojte. 1, 2... Sačekajte, gospođo. I vi to imate. Strašni ste, sunce vas ogrejava. A kako komentarišete ovu gospođu? Pa ništa, komentarišem gospođu da ona stvarno bi zatrudnila u tim godinama, to vidi se. Da. Ona ima volju... Možda si napalila, šta znam. Ne, da li vam odgovara ovaj profil koji je ona ostavila? A ne, nije mi rekla koliko ima godina, je viš da krije godine. Pa, imam 62 godine. 62 godine imam. Živela sam sa mužem 4 godine u Minhenu. Razvela sam se i vratila sam se kod svojih u Crnu Goru prije 2 godine. Imam sina koji ne živi sa mnom. Želim ponovo vezu jer nisam navik da živim sama. 069 1 Čekajte. Stanite, gospođo. Ipak ovo ne sluša samo Dragomir. Dragomire, vidjeli ste otprilike o kakvoj se ženi radi, stamenoj ženi, meni se čini bar je tako ženi na svom mjestu. Meksikanki. Pa... Vi mora da imate debelu lovu čim, Gorane, mora da imate debelu lovu čim toliko telefonirati i pričati. Mislite na nas, nego oni nas zovu, gospodine Dragomire, nas sad slušalac zove.